U okviru saradnje Pravno-poslovne škole Niš sa srednjom školom 490 iz Sankt Peterburga, ruski učenici, profesori bit će gosti ove niške škole. Mi sadrudničim sirpske škole už dva. Drago mi je što sam ovde, već po drugi put naše škole sarađuju. Mi smo bili, gosti iz Srbije su bili kod nas dva puta i evo mi smo sada ovde drugi put. Drago mi je zato što naša dva naroda imaju isti mentalitet, isti jezik i istu dušu, tako da smo mnogo srećni što smo ovde. Hvala na pozivu, evo mi smo u porodicama i moja porodica konkretno je veoma dobra i veoma prijatna, imamo dobru hranu i dobro vreme, za nas je ovo veoma toplo vreme ovde. Imali smo jedan dan za sada slobodan, upoznali smo se, bili smo svi zajedno, nismo hteli odmah da ih izdvajamo, da se svi zajedno družimo, obišli smo centar grada. Upoznali smo ih, pitali smo ih koliko ima njihova škola, kolika je škola, oni nas. Oni su dosta skromniji od nas. Ovo je za njih manji grad zato što je njihov grad mnogo veći kao cijela naša Srbija, ali su oni zadovoljni svim ovim što smo im do sada mi pokazali. Imamo još 5 dana da ih upoznajemo, tu imamo određene plan rada, tako da ću im pokazati sve znamenitosti našeg grada. Učenici iz Sankt Peterburga su po drugi put gosti Pravno-poslovne škole, a tokom boravka u Nišu gosti će učestvovati u nekoliko akcija i radionica. Trenutno u našoj školi su 6 učenika iz Sankt Peterburga, direktorka škole, pomoćnik direktora i 3 profesora. Imaćemo dosta zajedničkih radionica u školi, naravno obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti grada Niša, u sredu ih vodimo i do Đavolje varoši, tako da će imati priliku da upoznaju ne samo grad Niš, već i našu okolinu. Učenici iz Rusije će prisustvovati času istorije koji je posvećen Drugom svjetskom ratu, priredbi u učiteljskom domu i likovnoj radionici koja se održava u školi. Obići će i Sićevačku, Jelašničku klisuru i Nišku banju. Njihova posjeta neće proći nezapaženo ni od čelnika grada jer je organizovan i prijem kod gradonačelnika Niša.